Ćao, dobrodošli na moj kanal. Mama, vidiš šta imam? Dođi vamo da se javiš. Maši. Jesi kod Kineza kupio? Da, kod Kineza. A ti možeš da uzmeš ovo ovako poljubac. Imaš još pun vrata. Ovo. Totalno neplanirano, ali prosto ovo ne mogu da obrišem. Danas video koji mnogo volim da gledam kada su drugi youtuberi u pitanju, a koji nažalost najmanje volim da snimam. Već ste mogli videti o čemu se radi, proizvodi koji su me razočarali. Neću puno da vas davim sa uvodom, krenut ću odmah. Znate da sam tamo negde u junu imala veliku kupovinu Morphe stvarčica. Neke su me oduševile, dok su me neke razočarale. Prvo o čemu ću vam pričati jeste Morphe 35F. Ako ste tada gledali video o ovim paletama, znate da sam nju toliko nahvalila i ishvalila da sam bukvalno bila zaljubljena u istu i tako i jeste bilo. To je bio moj prvi utisak. Ona sada trenutno izgleda ovako. Nisam je puno koristila, to jest želela sam da je koristim, ali na kraju se pokazala, bar što se mene tiče, loše. Kada uzmem proizvode na prst i kada ih svočujem, oni su zaista prepigmentovani, puterasti, tekstura idealna, divni, stvarno sve pohvale. Međutim, kako vreme prolazi, prvih nekoliko dana kada sam je koristila, ona se odlično ponašala i sa četkicom. Doduše koristila sam sintetičku četkicu, ne od prirodne dlake, i tada se pokazala savršeno. Kada je prošlo nekih meseci i po dana, pa 2 meseca, evo sada je već i decembar, ja ni sa jednom četkicom, sem prstom, ove senke ne mogu da nanesem. Iz tog razloga ovo je paleta koja me razočarala. Prosto ne mogu ove boje da nanosim prstom. Takva je situacija i sa Colourpop senkicama, međutim, sa njima je takva situacija od početka. Kako dani prolaze, ova paleta se sve gore i gore pokazuje. One druge boje, 35, 35S, ne znam tačno na pamet, oznake su i dalje ok, dok ova moja najomiljenija jednostavno nije ono što je bila pre 3 meseca. Ako ste imali sličan problem, pišite mi, takođe se sve unutra polako, ali sigurno raspada. Imam još 3 Morphe proizvoda, ovo je prvo paleta, to je set za obrve, kvalitet, užas, blagi. Ako krenem četkicom da uznem malo senke, to se rasipa svuda. Ne može da se očisti, ne može lepo da se popune obrve i ovo je nešto najgore što sam u životu probala. I jako je vrlo povoljno, gledajte da ovo ne kupujete jer prosto nećete moći sa njim ništa da uradite. Ista situacija je i sa ovom malom paleticom pudera. Mislila sam da ću sa njom moći da bar radim konture ili da eventualno setujem neku šminku, bar kada se šminkam za snimanje ili kada su neka slikanja u pitanju. Totalno neupotrebljiva, totalno loš kvalitet. Baš je onako brašmasta, praškasta, bez veze. Gel eyeliner koji sam pokušala u više navrata da koristim, jednostavno to nije to. L'Orealov naš je 1000 puta bolji od ovog. Prvo nije toliko crn, nije pigmentovan, on se lagano nekako nanese, ali kako se lagano nanese, tako još lakše nestane sa kapka, uopšte nije postojan. Jedino što sam ga koristila jeste kada sam radila smokey eyes, pa mi onda ok, pod navodnicima, može da prođe kao podloga za senku, međutim nisam se usuđivala da radim drugima, baš iz tog razloga jer se plašim da ne sklizne sa kapka. Takođe je isto bio vrlo povoljan, ali ničemu ne služi. Isto kao i ovaj set četkica, neke su ok. One su sve tehnički super odrađene. Lepo uzimaju senku, lepo se sa njima blenda. Dobre su četkice što se tog dela tiče, međutim, sve je to džabe kada su se one bukvalno raspale sve posle prvog pranja, pogotovo ove velike koje su baš kratkog trajanja. Ako čujete da neko peva, to je u susednoj sobi Ognjen, prosto žao mi da ga ućutkavam. Za ovo me duša boli.
Too Faced The Power of Makeup Nikki Tutorials. Prvo što je set bio prilično skup i zaista nisam zadovoljna ovim setom. Ja sve što nosi Too Faced i nisam zadovoljna, to je kao da radim protiv sebe. Toliko volim taj brand i toliko ih volim da nekako mi teško pada kada trebam da iskritikujem neki njihov proizvod, ali jednostavno tako je kako je. Da je samo Too Faced izbacio ovu paletu kao neko limitirano izdanje, možda bi mi i bila ok, ali kada je saradnja između Nikki, od koje sam očekivala zaista nešto od čega ću pasti u nesvest, i Too Faced tima, jednostavno mi ovo kao da su seli, rekli, sad imamo pola sata, ajde da vidimo, stavi to, sad žurim, završili smo posao, ajde da znamo da će se rasprodati i da će da uznemo novac. Sve mi to na to liči. Ne sviđa mi se ni pakovanje, jednostavno nisam zadovoljna ovim. Kažem još jednom, pročitajte post gde sam pisala o ovim stvarčicama. Znate da sam nahvalila Anastasia Beverly Hills Glow Kit. Ono što mi se nikako ne dopada, a mislila sam da će mi se puno dopasti, jeste Moonchild Glow Kit, takođe Anastasia Beverly Hills. Ne znam da li možete lepo videti, sve su boje nežne i sve imaju te plave i sive podtonove. Na licu, kada se ovo nanese, izgledate prilično bolesno i jednostavno mi se ne dopada. Čak mi se ne dopada ni kako izgleda na ruci. Jedino što može da posluži jeste kada se stavi u uglovima očiju ili ispod obrva, tada ovo dobija neku priču i neki smisao. Međutim, to možete uraditi sa najobičnijom senkom ili sa najobičnijim highlighterom. Tako da i ovo ide u proizvode sa kojima stvarno nisam zadovoljna i koji su me razočarali. Makeup Forever puder za setovanje, ovo je beli puder u prahu i uživo on... tu je negde. I uživo on zaista deluje neverovatno lepo na licu, sve lepo popuni, sve lepo setuje, ali danas sumnjam da će neko to nositi svaki dan bez da se fotografiše. Međutim, na fotografijama izgleda užasno. Baš ostavlja flashback i baš ne izgleda lepo. Razliku od ovog Makeup Forever HD pudera, ovo je puder u kamenu koji je zaista idealan i koji ja obožavam. Ovaj u prahu je baš loš. Zato ako želite neki Makeup Forever puder koji odlično setuje, koji se lepo fotografiše, ipak kupite ovaj koji je u kamenu. Chanel Vita Lumiere. Najviše na svetu volim Chanel Matte Lumiere. Nekada sam ga koristila kada mi je koža postala suva, prosto morala sam da prestanem i to je bio puder koji je zaista bio idealan. Onda sam rešila da promenim i da probam upravo ovaj koji mi se pokazao katastrofa. Nijansa je moja, ok je, međutim ovaj puder koji sam potrošila neverovatno brzo. Mnogo je proizvoda potrebno da bi se sredilo celo lice, teško se blenda, brzo se suši, nije mi nešto stajao, nije mi se jednostavno pokazao kako treba. Jednostavno, Chanel ima mnogo boljih pudera, ovo je možda čak i najgori koji sam ja probala kada je ovaj brand u pitanju. Bilo koji drogerijski, da li je Bourjois ili Art Deco ili Max Factor su bolji od ovog Chanela. Takođe njihov Carmin, ovo je Rouge Allure 81 koji sam kupila i zbog pakovanja, ali pre svega zbog nijanse. Nijansa je baš onako... Nijansa je, ruka mi je katastrofa, probat ću ovde. Nešto između boje kože i boje mesa. Mislila sam da će biti odličan za sve one koji imaju suvlja, usne i jednostavno nanesem olovku pa njega i da će to završiti odličan posao. Međutim, Carmin kao Carmin, ništa nije specijalno, preskup je, na usnama traje nekih pola sata i jednostavno je lošeg kvaliteta. Jeste on prijatan, jeste da ga ne osjećate, ali sve je to džabe kada morate na svakih 15 minuta da ga mackate. Još dva Carmina koja su me totalno razočarala. Prvi je MAC Retro Matte i drugi je Dose of Colors. Dose of Colors je lagan, neverovatno pigmentovan, trajan, dovoljan je jedan premaz.
Međutim, ono što me kod njega izluđuje jeste to što prosto oksidira, neki delovi na usnama oksidiraju i posle nekog određenog vremena vi imate tu, svud negde imate te neke flekice. Nije problem samo sa ovom nijansom, imam još jednu koja je takođe tamna i takođe isto pravi te fleke i oksidira. Što se trajanja i kvaliteta tiče, pigmentacije je ok. MAC Retro Matte Carmine je nešto što me je takođe razočaralo. Isto je puna pigmentacija, dovoljan je jedan premaz, neće da vam mrda, ne oksidira, ali ono što me izluđuje kod ovog karmina jeste upravo to što je mnogo težak na usnama i što posle nekih sat vremena baš onako zna da popuca i da pravi problem ili da se skupi. Pa ako želite da popravite ti delovi gde se povuko i skupio, jednostavno ostaju drugačije nijanse i opet usne izgledaju flekavo. Jednostavno to nisam navikla od MAC-a, doduše nikad nisam ni kupovala njihove tečne karmine, uvek se držim onih starih, dobrih, proverenih, ali jednostavno prošle godine negde u ovo vreme htela sam da promenim i da probam i eto jednostavno nismo se našli. Poslednja stvar koja mi nikako ne leži jeste Sephorina rukavica za skidanje šminke. Ja sam se mučila i pokušavala da se naviknem na ovo i da isprobam i da istestiram i više puta sam joj davala šansu, ali ona i ja ne idemo zajedno nikako. Stara, dobra tehnika, vlažne maramice, umivanje, micelarna voda, mleko i sve ostalo, to je nešto što meni završava posao, ovo ne nikako. To su bili proizvodi koji su me razočarali, ima još puno toga, međutim većina se našla u kutiji gde su potrošeni proizvodi. Čim budem našla vremena i čim budem se organizovala, zato što je ogromna kutija, moram da izdvojim neke proizvode i da vidim o čemu ću sve da vam pričam. Ja ću vam snimiti taj video. Ovo je nešto što je sada najnovije i nešto što me onako razočaralo, a u stvari sam se nadala u sve iste ove proizvode. Puno vas ljubim i mi se vidimo za neki dan. Ćao!